U okviru hotelskog kompleksa Aqua Spa Termal u Novopazarskoj banji otvoren je novi, savremeno opremljen terapijski dio u kome svi kojima je potrebno mogu dobiti kvalitetnu ljekarsku i terapeutsku uslugu. Do kraja godine za sve zainteresovane pripremljene su i promotivne cijene. Lekovitost vode u Novopazarskoj banji nadaleko je poznata, pa mnogi dolaze u ovaj kraj samo da se kupaju u njoj. Hotel Aqua Spa Termal novim sadržajima nudi gostima mogućnost ne samo da se opuste i odmore, već da dobiju i adekvatnu lekarsku pomoć u saniranju pre svega reumatskih, ali i drugih tegoba. Na raspolaganju je tim najboljih lekara i terapeuta. Ova ustanova nudi kombinaciju i te banjske vode i fizikalne terapije, što je naravno kompletnije u lečenju pacijenata. Šta se ovdje leči? Znači, leči se taj degenerativni reumatizam, znači sva ta hronična bolna stanja koja nama remete kvalitet života, kao što su gonartroze, koksartroze i tako dalje. Zapaljanski reumatizam, ali u fazi remisije, znači kada nema više onog zapaljenja i jakih bolova, da se rehabilituje, znači da se povećava obim pokreta, da se olakša kretanje i tako dalje. Zatim sva posttraumatska stanja, znači stanje posle povrede, kao i pogotovo stanje posle sportskih povreda. Onda znamo da su lumbosjalgije i cervikobrihjalgije jedna stanja koja nam zaista remete kvalitet života. To isto se ovdje leči, pogotovo imamo ovaj aparat za trakciju koji je vrlo bitan za lečenje tih diskus hernija. Imamo ovu kinezi salu gde rade terapeuti, gde uče pacijente vežbama koje posle mogu da koriste i u kućnim uslovima. Imamo doli hidroterapiju, znači sve je pokriveno i sve kompletno je ovde na jednom mestu, gde su i uslovi za boravak pacijenata koji su ovde jako povoljni. Imamo dosta tretmana, u pitanju je najsavremenija tehnologija za rehabilitaciju. Imamo taj kinezoterapijski blok, imamo hidroblok gde se koriste podvodne masaže u bisernim kadama, imamo elektroblok gde imamo isto najsavremenije aparate zadnje generacije, imamo krevet za trakciju, za istezanje kičme i vrata, imamo 30 i nešto struja po pitanju na dva aparata gde mogu da se uključuju pacijentima. Imamo limfnu drenažu koja može da se koristi u terapijske svrhe, a može da se koristi i po pitanju masaža. Imamo takođe shockwave koji se koristi u terapijske, a može isto i za estetski izlet tela. Imamo magnet i imamo limfnu drenažu. Po pitanju elektroterapija, tu spadaju struje, imamo laser, ultrazvuk. E sad, osim tih svih terapijskih tretmana koje se koriste u poboljšanju tela, imamo i za lepšu polovinu, takođe i po pitanju masaža, za mnogo bolji izgled tela. Imamo sportsku masažu, terapeutsku, relaks, imamo anticelulit masažu i shockwave aparat koji se može koristiti za dubinsko razbijanje masnih naslaga u telu i plus za tezanje kože. Novopazarci smatraju da je ovako nešto bilo potrebno gradu, ali i Novopazarskoj banji kako bi zdravstveni turizam počeo da cveta tamo gde i treba. U životu, da kažem, ne treba puno eksperimentisati, ne treba izmišljati toplu vodu kad je već imamo, a još plus lekovitu. Kad su počeli ovo da rade, mi smo komšije inače, stalno sam bio u kontinuitetu sa njim u razgovoru šta oni to rade, šta hoće. I to mi se puno dopadalo, jer računam, znajući iz ranijih vremena koliko je ova banja bila aktuelna, pa onda ovaj centar koji je napravljen, pa je tu bilo stalno gužve i nije moglo da se dođe do mesta. Idite, momci, na to, vidjet ćete, bilo je tu nekih interesa da neki sa strane gradete objekte, pa posle da koriste i tako dalje. I oni su bili istrajni i uporni u tome i ja mislim da polako oni dolaze u to finale i da će oni početi da beru te plodove. Bili su uporni, videli ste ovo šta su sve napravili. Svi zainteresovani za usluge terapeutskog centra imaju na raspolaganju promotivne cene do kraja godine i to nekoliko puta niže nego u ostatku zemlje.